ali pitanje je koliko to zapravo nečije, samo kod nas da, može. Ne, kad ti gadiš nogom, ne možeš da kočiš. Zato su oni potepali tu tuk dasku. Tu ga prelaze, svi zapilju tu. Svi knogice. Svi se zato vate. Nemate neku zaštitu viška? Imamo. Aj pošalji po kolegi. Čekaj ti! Licimuro, sačekaj, daš! Čovjek koji po sledu ide do. Znači, to može i pa do. Licimuro, čekaj zaštitu! Ovo je ono, kao neka divijacija. Da ne staju preko. Ali ja za ovo pomoć mislim da pravim divijaciju jer mi je sasvim ok da ja visim ovdje da se vidi to ono što mi je bitno. Neće? Ne, imate vi novu maskotu koja mi ulazi. Bude pola metra. Lav. Levo, to mi ništa ne smeta. Čak ima vidjeti. Hvala vrlo, ste ljubezni. Piki, gledaj, tata. To je jedan smešak za kameru. Sve si digao tebe, će se vidjeti. Vidjeti, vidjeti, se smiješ. Nije voli kako. Šta si rekao? Možemo čestiti ove terene.